Prijavite se ponovno. Poštovani gospodine Mićunoviću, 107, prvi stav, zameram vas, ceneći vaš trud, pa nije bilo na ovu temu, cenim vaš trud, ali vam zameram kao predsedavajućem, što ste prvo dozvolili, što ste dozvolili da ova brakorazvodna parnica uzme maha i da se ovde odvija pred svim našim očima ovaj razvod SNS i SRS da potroši 45 minuta. Drugo, zameram vam što u svoj trud niste uspeli da obezbedite meni i većini kolega iz opozicije da mogu u ile normalnoj atmosferi da izluče svoje stavove. Mi smo sada čuli, a vidimo neka velika gužva i žurba, odjednom je neka velika žurba, a mi se bavimo pola sata, 45 minuta naslovima nekih radova, plagijatima, da li je neko izgorio mortadela ili nije. Dakle, to je urušavanje dostojanstva Narodne skupštine, to je devastacija ovog doma, to je zapravo pretvaranje ove skupštine u reality. Dobro, to nije povreda. To nikad završili smo.